loša strana, ostavljam te ovih dana. Ima još koja da ti ne lažem, ali ove četiri su mi najdraže. Jej, pleši sa mnom, takva sam i gotovo. Pleši sa mnom, još se niko nije otrovo. Pleši, neće noć, cijeli život trajati. O, Džebra, gdje si ti, šta ima, a? Ja završila ovo kupatilo, pa reko malo i ovu kuhinju da poradim. Vidi ovo. Što se ovo nešto isprospalo po ovom šporetu? Nema veze, sad ću to brzo. Imam četiri loše strane, moglo bi se reći da su mane. Ljubim, lažem, paralelno, zaljubim se tri put dnevno. Četvrta mi loša strana. Šta radiš to, sram te bio? Pa gdje tebe da spopadne onaj Izetov predatorski gen? Nisam ja ništa! Ma šta nisi, bježi tamo u sobu, brzo! Majmun mali. Pleši sa mnom, takva sam i gotovo. Pleši sa mnom, još se niko nije otrovo. Pleši, neće noć, cijeli život trajati. Pleši sa mnom, dobro ću ti stajati. Pa šta radiš to? Jeli, ma ja sam mislio da tebe nije uhvatio onaj ludi Izetov gen. Pa šta ti je bolo, ne radim ništa, gledam nalaze. Pa kakve nalaze? Ajde, bježi mi iz očnijeg vida. Stvarno nisam ništa radio, baš ti je bezveze priča. Pleši sa mnom, takva sam i gotovo. Pleši sa mnom, još se niko nije otrovo. Pleši, neće noć, cijeli život šta pravi. Šta ti je vas to? Šta ti je? Šta radiš? Pa mene sam sjeo, kokice jeo. Kokice jele, a nije koku, a? Hajde, biš tamo razguli. Pleši sa mnom, eto ga, gotovo. Koje sam ja posrane sreće zakasnio na prijestav. A, dobro jutro, Izete. Ma nisam znala da ste tu. A, o kakvoj prijestavi govorite? Odlična prijestava, samo kratka jednočinjka. Čumbe, reci, mentore. Da ti kažem na tebe nešto. Da li ovo je lukovaš, vazdovako... Nije rukovaš, nego rukfaš. Boga mi za mene isto izvuči. Da li ovo je lukovaš stalno ovako... Znači, ne dolazi na posao? Ma jok, naleti on ponekad. Vidi, ja pratim situacije ovdje. Već 4 dana on nije došao na posao. Pa šta ima da dolazi kad zna da sam ja tu? Znači, sve je pod kontrolom. Pa kako je pod kontrolom kad ništa ne radimo? Pa zato i jes pod kontrolom jer ništa ne radimo. Da nešto radimo, ne bi ništa bilo pod kontrolom. Vidi, mentora, ti objasnim. Rukfaš je ovdje većinski vlasnik produkcije. Ali ja sam dao pare na ovo produkciju, bre. Jesi, zato si ti manjinski vlasnik, ali ja sam glavna poluga. Ti si glavna poluga. I ti sad nov, pa ćeš to tek naučit. Aj sad me vodi dole da mi kupiš pivu kod Marije. Ma neću, bre. Jedna piva, 3 markice. Ja imam pare, ali ne dam pare bez veze, 3 markice. Jel ne daš? Neću, bre, neću. Ne daš? Neću. K-
Kosovo Republik. Jel znaš da sam slab na ovo tačko, bre čombe? Ajmo na piva. Ajmo na pivu. I ne boj se ti ništa, mentore. Priznaće i Bosna jednom Kosovo. Ej, super, a kada? Odmah poslije Srbije. Ma ne, jedi govna, bre čombe. Evo Kajgana. Sanela, juče sam te slušao kako pjevaš. Gdje? Pa eto, tu nešto se čistila oko Rerne. Ja sam zatvorio oči, načulio uši i stvarno lijepo pjevaš. Imaš volumen, imaš dobru dikciju, imaš fundament. Stvarno? Pa da. Ti ne znaš da sam ja jedan od najboljih muzičkih producenata na Balkanu. Ja imam nos da prepoznam sirovi talenat. Pa ja, ti si nekad imao studio. Pa da, pa znaš da su kod mene počele najbolje pjevaljke. Severina, Hanka, Seka, Ljupka. Dimitrovska, ta tvoja mala baka, što pušta na sve strane. E, Faruk. Ma ja sam htjela tebe nešto da pitam, ali nekako mi nezgodno. Pitaj slobodno, pa naši smo. Pa, ja sam snimila jednu pjesmu kod Paše prije par godina. Dobro, i? Pa, eto, ja bih voljela kad bi ti imao vremena da me preslušaš. Mislim, ono, da mi kažeš šta misliš. A reci mi, gdje ti je snimak? Kod kuće. Pa ništa, doneseš snimak kod mene u produkciju. Tamo mi je najbolji zvuk, popijemo malo vina. Joj. Uz vino se dobro čuje. Joj, Faruk, kad bi ti meni snimio ovaj spot, ja bi znala kako da ti se odužim. Izvini, ubi me ovaj kašalj. Na koje mi uho zvoni? Zvoni iz primače. Otkud mi uho u primaču? A, ne, to je moj mobitel. O, Sanela, pa ti ga baš kašlješ. A ubi me ovaj kašalj od sinoć. Trebala bi otići da to neko pregleda. Pa mogu biti i ti si doktor. Ma ne, to će da uradi moj kolega pulmolog. To je njegovo područje. Sad ću ti ja poslat broj. Evo ga. Njemu se javi, reci da sam te ja poslao i da mora da te presluša. Stani. Ko će da presluša Sanelu? Malo prije smo se dogovorili da ću ja da preslušam Sanelu. Ti ćeš da preslušaš Sanelu. Što, da nećeš možda ti? Mi smo se dogovorili da ću ja da preslušam Sanelu. Pa bilo bi bolje da je ja preslušam nego ti. Ipak sam ja ovdje doktor. Ljudi moji, stanite, nesporazum je. Ma ne, nikakav nesporazum, znam ja malog. Hoće da kaže ako je završio medicinu, da je uhvatio muziku za muda. Muzika nije moj fah. Ja su to ne petljam. Eto sam priznaješ. Dakle, ja ću preslušati Sanelu. Joj, Faruk, nesporazum je. Damir je htio da mi presluša grudi. Grudi? Ne, ja, moj prijatelj. Pulmolog. Prijatelj, grudi. Grudni koš. Pa šta da prijatelj nasloni uho na grudni koš i da čuje kako Sanela pjeva? Ma šta ima da naslanja uho kad čovjek ima stetoskop? Pa šta da čovjek čuje na stetoskop kako Sanela pjeva? Jo, ljudi, nesporazuma, stanite malo! Kažem, to je tako. Eno Almasa. Ko je taj, bre? Ne znaš Almasa? Pojma, nemam. Sad će te čombe upoznati. Almase, pa šta ima? Molim te, dozvoli da te predstavim. Ovo je mentor, suvlasnik Rukvaševe koprodukcije. Almas, drago mi je. Mentor Kosova, i mene mi je drago na tebe. I mene. Ej, baš super što ste naletili. Kontam lijepu sred Faruka, treba bi da radim novi spot. Aha, zanimljivo. Video spot, jeli? Jok, audio spot. Naravno, video spot za novu pjesmu. Ej, super. Dečko, vi ovako pjevate nešto? Još što ti mene vrijeđaš poslovnu inteligenciju, komunikacije. Idi tamo i naruči mi pivo, ajde. Možda smo trebali da zovem Rukvaša, bre. Ma kakvog Rukvaša, sve ćeš mi propasti, idi tamo. Ovaj vam je sad suvlasnik, jel? E, jeste, ali manjinski. Ali nema to veze, pazi. Ti ne trebaš da brineš ni o njemu, ni o Rukvašu. Sad sam glavni ja. Ti? Jeste, ja. Rukvaša nikad nema. Ovaj te nije ni prepoznao, ne samo pare dao. Sve radim ja.
Šta, bati? Čuj, šta ja radim? Ja sve radim. Pišem, režiram, montiram. Svi su oni nebitni. Ja sam glavni. Ej, Buraz, ako si ti glavni, ja odo. Vidimo se, pozdrav. A, tu si, Damire. Evo, ja sad bila kod onog tvog doktora. I šta kaže? Preslušao me. On misli da nije ništa, ali opet kaže da izvadim krv. Dobro, to ćemo lako. Ništa, ujutru dođi kod mene u ordinaciju, ja ti izvadim krv i uradimo ti nalaze. Sanelice moja, pa tu će mi ti. Joj, dobar dan, Izete. Ja se izvinjavam, a nisam stigla da vam pospremim sobu. Ja sam morala da... Ne moraš ništa, Sani moja. Polako radi, grehote, brate, da umaraš. Ove svoje divne, duge noge letajuć po kući. Ma nije meni teško. Ne, i šteta bi bilo da ovako divne, nježne ručice stradaju od deterđenata i sličnih govana. E, sad je vala dosta. Šta je, sire Damire, dosta? Dosta je tebe i starog, eto čega je dosta. Sanela, izvinut ćeš nas na trenutak. Oću. Ti ispred mene u konferencijsku salu imamo vanredni sastanak. Ma izvini, Sanela, vidiš da je ovo sve ludo. Kako je tebi, bolan sine Damire, u kakav ga sastanak spopo? Vole se zna u ovom sazivu ko saziva sastanak, ja? E, danas ga ja sazivam. Sjedaj za sto. Ništa vas nisam pitao. O čemu to vas dojza? Sad ćeš da čuješ o čemu. Ovo što vas dvojica radite, to ima odmah da prestane. Šta, da prestanem jest grah? A ja da prestanem čaška tuho, pa svrbi me. Znate vi dobro o čemu ja govorim. Napenalili se na onu jadnu Sanelu kod dva horoza. Ne zna se koji je gori od vas dvojice. Ja se napenalio, po ovim mojim očima nisam je pogledao. Ma šta nisi? Ne bi valjalo da ove ručice ispucaju... Nemoj mene zajebavat, majke. Jest, vidio sam ja kako je liskaš ručice kod suko. A šta ti pričaš? Sanelice, mogli bi do mene u studio da poslušamo tvoju pjesmicu pa da ti spot snimim, Sanelice, Sanelice. Ma ko, ja sam to više onako ko producent. Ostavite ženu na miru kad vam kažem. Sram vas bilo. Ko budale se tu ponašate. Ona je zgodna, ali sine, što se mene tiče, ja tu nemam nikakvih apetita. Ja sam poznat po tome da se ne upuštam u intimne odnose sa osobljem. E, to ćemo da vidimo. Koga uhvatim da petlja sa Sanelom, sa mnom će da ima posla. A gdje li je više, ja? Sanela, ideš, a? Pošla kući. E, sutra ću ti donijeti onaj snimak da ga preslušaš. Evo, ja baš pošao do produkcije, pa kad smo se ovako slučajno sreli, a možda bi mogla sa mnom, a? Do produkcije? E, ajde, Sanela, da malo popričamo o tvom spotu. Jao, kako divnu ideju imam za tvoj spot. Ovako ti, ovako kauč. Joj, pa ne znam. Ma mogla bih. O, pa kuda to vas dvoje, a? Ništa, mi imamo... Idemo do Farukove produkcije. Da razmijenimo ideje za moj spot. Da mi pokaže kakva je produkcija. Da ti pokaže kakva je produkcija, kakva je mikseta, montaža, kauč. Kauč, jest, ovdje kauč, a ovdje ja. Jest, dobar je kauč. Možemo kafu popit na njemu. Stari. Izvini se, Saneli, znaš da moraš ono sa mnom. Ali, sine, ja sam obećao, Saneli. Pozdravi se sa Sanelom, al odmah. A kauč? Šta ti, čovječ, šta me daviš? Damire, sine, pa griješiš, nisam mislio ništa ružno. Kako te bola nije sramota, pa jesmo se lijepo dogovorili da ćete curu da ostavite na miru. Nisam ja ni lud, ni glup. Ma dje, više smrznut ću se. Evo je.
Što me nepadoste? Ja glupeli koincidencije da se baš ovde trefimo. Ja sam nekulturan. Dobar večer, Sani moja. Kak si, zlato moje? Ma evo, malo umorno, ali dobro sam. Eto, kad smo već ovako naletli jedno na drugo, mislim, sasvim slučajno, za mene neočekivano, bilo bi dobro. Majke, ti reci mi da ti nisi meni gladna. Pa nisam ništa večerala. Super! Znaš, ovde ima jedan restoran u komšiluku, kuhinja par excellence. Ono da ližeš, ližeš, prste obližeš. Ja častim, jesi li za? Pa eto, ako baš insistirate. Hajmo onda tamo. Dole, ja. Jesi. Oću s ove strane. Stesna, pa dama, ide. Jesi pod ruke, ufat, ja? Ma kad ti kažem, bez veze me napadaš, totalno nisi u pravu. Dok ti mene napadaš, izađi ga negdje sigurno. Stvarno, gdje je ovo on? Zveze me napadaš. Izete! Izete! Izgleda ga stvarno nema. Kažem ti, on je predator, a ne ja. E, mislim da znam gdje ću predatora da uhvatim u akciji. Sjedi tu! Jo, malo. Jest postao težak da Bog mili sačuva. Resti mi, zlato moje, što bi ti meni papala? Ma ja bi neko meso. Meso? Ima, odličan domaći, pravi bosanski hamburger. Ja ovde ne vidim da igde piše hamburger. Ima ga, ali ga nema. Ovde ga zovu pjeskavca, vidiš? A, on je pjeskavca. Joj, ono je almas tamo za šanku. Koji je almas? Joj, ja moram od njega dobiti autogram. Izete, usta, idemo. Odamire, sinu, šta je tebi? Znaš ti dobro šta je meni. Jer smo se fine dogovorili da zbog mira u kući ostavite Sanelu na miru, a ne, vas dvojica ne vali ko Sivonje. Joj, ustaj. Baš vam hvala. Puno mi to znači. Pa nema na čemu drugi put. Je li ima neka nova pjesma, neki novi spot? Ja upravo sad radim ovaj novi spot. Tražim neku produkciju kako to radim. Kak je, Bulan, zaustavim krvotok. Sanela, oprosti što prekidam, Izet samo hoće da se izvine, žurimo kuće. Ma nema veze, nije problem. Ti i ja se čujemo sutra da dođeš do mene. Aha, važi, eto mene sutra. Ma šta ti je bolje, šta se fizički guraš? Ma braće moja mila, neki prijatelj. Čekaj da uzmem kapu, nekome ovako izbitke, ičero nije. Ej, pa otac od ovog momka, Faruk Fazlinović, on ću ovdje ima negdje video produkciju. Pa što ne snimate spot kod njega? Ja mislio sam ja s Farukom to rad, pa sam saznao stvar da on uopšte nije vlasnik firme. On je samo suvlasnik. Onaj mali tamo u talu s njim. Koji? Onaj mali crni, ja? Jest, jest. On ti je neki Kosovar, ma nema frajer veze. Nije me čak ni prepoznao. Ne zna ni ko sam. A ovaj što je s njim, on ti izgleda vodi glavnu priču. Ko? Ovaj čupav je ovdje. Jest, jest. Faruk je tu samo izgleda ako fo. Ma nemoj! Žurim, stvarno, moram ići već kasnije. Bilo mi drago. I meni. Ja sam vaša velika obožavateljka. Zdravo, ja sam Sanela. Ja sam ona Čombe. O šta popit? Pa mogla bih. Samo vikni Kosovo Republiki i naruči šta god hoćeš. Stvarno, ovo ima da stane. Pa ponašate se kod djeca. Omo, šta sam uradio, Faruk, brate, ništa. Vidim, gladna žena, umorila se, satrala se radeć. Rekao, haj ipak da nešto popapa. Jesi to vodio na romantičnu večeru? Ti, stari, čuti. Da ja slučajno nisam naletio, sad bi ti s njom oči uko na kauču u produkciji. A jeli? A, na kauču? Jel, vidiš da je on prvi počeo? Sjedi. Na stari, ja bi to samo producentski, poslovno. A što sam ja nek humanitarno? Gladna žena, humano je, sine, i sevap je na hranti. Izvini, humanitarac, nisam te prepoznao. Dosta više vas dvojica, dosta! Jedva smo ovu ženu našli da radi za nas i vi sad hoćete da je otjerate. Ozbiljno vam govorim. Ostavite Sanelu na miru! Dođu vam se. Jesi ti vidio ovog Jarčića što se počeo kofrčit? Kofrčit, ne kofrčit.
ali meni je Damir sumnjiv. Kako misliš? Mislim, on ne da da se mi prikučimo Saneli zato što on hoće da je prikuči. On Sanelu, pored ovakvih hlapčina. A 1000% on nas hoće da eliminira, pa da onda on uleti u finale. Pa govori ti šta hoćeš, nisam ja lud. Čuo sam ja što je on njoj malo prije rekao. Ti i ja se čujemo sutra da dođeš do mene. Aha, važi, eto mene sutra. Ma šta je, Bolan, šta si guraš? Sutra se dogovorio s njom. Ma kad kažem sutra. Mene ne bi čudlo da on nju već odavno ne tahlači. Ma daj, stari, pa nije on za tog posla, nije on za tahlačenja. On je više onako za knjiga. Ma bježi, Bolan, pusti literaturu, je li on dobrog zdravlja? Jest, zdravlja. Jer muško? Šta hoš da kažeš? Ono što svi znaju, samo ti tokvaće ne znaš. Ako je muško i ako je zdrav, onda mu je čvrst i prav. Pa što hoš da kažeš? Hoću da kažem, Damir je opasan ko trofazna struja. Jel gotovo? Jeste, to je to. Čim nalazi budu gotovi, ja ću ti ih poslat. Imaš neki mail? Imam. Aj daj, pa da ti pošaljem nalaze na mail. Sa donja crta, Nela srednja crta, Hadži Murtezović donja crta, Sarajevo Ludo A, YHOO.com. Jeste komplikovana adresa. Ma jest, mnogi kad kucaju pogrešno ukucaju i onda meni poruka nikad ne stigne. Ništa ti ne brini, ja ću slovo po slovo, a nalaze će biti neka tokom dana. I šta ti je budala rekla? Kaže, on je glavni. Čombe! Kaže, njegova je zadnja, šta će se raditi, kako će se raditi. Almas, ja ne mogu tebi da se načudim. Kako ti je moglo past na pamet da Čombe odlučuje šta će se raditi? A ne znam, ime nije bilo čudno. Slušaj, Almas, ja lično ima da ti napravim spot i to ima da ga napravim za MTV-a. Evo novina! Juj, izvinite što kasnim. Ma, nema veze, zlato moje, nek ti meni došla, Sani moja, i onako u ovim novinama. Nema šta da se pročita. Ma, zadržala se ja nešto kod Amira. A što kod Amira? Ma, ništa važno. Idem ja od primaće počet. Hajde, hajde, Sani. Ma, kažem ja... Mali, ovo burgija, ne zvao se ja Izet Fazlinović, meni će... Stigla neka porukica, baš da vidim od koga je. Samo džozluke da metnemo. Po, u Damira, znao sam. Draga Sanela, poslao sam ti mail po ZZ. ZZ, neka šifra. Ma nije dosta što se oni porukicama i mobiteljima još se dopisuju i mailom. Joj. Ne može se mene tako lako preveslat. Nije Izet Fazlinović od juče. Halo, sine Faruk, ja sam. A šapćem zbog nje. Slušaj. Sad ću reći šta ima. Ima to da se dokazalo da sam ja u pravu koji uvijek. Ma kako, oko čega? Oko Sanele i Damira. Imam čvrst dokaz. On se njoj, Bolan, prikučio na milimetar. Pa dobro, Izete, pričat ćemo o tome kad se vratim kući. Slušaj, sad sam na jednom važnom biznis sastanku. Ajde, aj zdravo. Izvini, porodični problem. Pa nema veze, uglavnom smo se dogovorili već sve, jel? Sve smo se dogovorili. Večeras dolaziš kod mene u produkciju. Elma će nam napraviti dispoziciju. Sljedeće sedmice radimo eksterijere. Za 10 dana spot montiran, gotov. Valja. Almas, vidimo se. Vidimo se, vas. MTV! A, tu mi je torba. Mobitel mi treba. Boga mi, učinilo mi se da ti je malo prije stigla neka porukica od... Boga mi, ne znam ni ja od koga, samo zapišćalo je. Ma mora da je od Amira. Jest, od Amira je. Jak, od mene je.
Pošto mi taj mali ide. Totalno na živce. Aha, poslao mi nalaze. Sad ćemo vidjeti. Ej, stariša. Reci, kakve dokaze imaš? Đupre jedno doktorsko, znaš šta? Dođem da ga zadavim. Znači ti i dalje misliš da on nju... 1000% kad ti kažem, dopisuju se ovim porukicama, mailovima, tačno kod da su zacupani. Znam, ali meni je to nekako teško povjerovati. U što ti je teško povjerovati? Majke mi, ti si zelen ko jabuka. Vidi, ne upita se. Vidiš, prošao pored nas, ko pored turskog groblja. Garant traži Sanelu da s njom očijuka. E, Sanela, šta ima? Ma nema mi one tvoje poruke na mailu. Nalazi? Nije mi ništa došlo. A kako nije, poslao sam ti? Ma, brate, evo, kod mene nema ništa u inboxu. Jedino ako poruka ne kasni, pa još nije došlo. Aj vamo da čujemo. Pa kako misliš kasni? Pa fino, kasni, nisam dobila. Izgleda da nije dobila. A možda ti nisi pazio dok si kucao? Ma nije sigurno, baš sam bio pažljiv dok sam kucao. Ko je pucao? Ma nije pucao. Kaže da je baš pazio dok je tucao. Čudi se što joj kasni. E, a ovi nalazi krvi, oni su ono baš važni. Ja, sve ostalo ti je bez veze. Mislim, nalazi krvi su jedini pravi pokazatelj stanja u organizmu. Hoću da je vadi krv, da bude 100% siguran da je trudna. Kaki je ovaj tvoj sin, to je konj nad konjima. Ma, bolam ti mu nisi ni do koljena. Ako mi uđe u kuću još jedno kopile, tačno ću se ubiti. I? Kako si to zamislio? Jo, e, pun sam ideja. Pa hajde, pričaj. To će biti nešto potpuno novo. To nikad niko na ovim prostorima nije vidio. Joj, super. Vidi, hajde ovako zamisli Vrelo Bosne. Je zamislila. Dobro, i? I ovako ima mostić, ima rijeka, labudovi i ti preko mostića hodaš i pjevaš. Pa dobro, i? Pa hodaš i pjevaš, onda staneš i pjevaš. A onda pređeš preko mostića onako na kameru i iza mostića opet pjevaš. Ja mislim da nekako... Ma bilo je takvi 100%. Ma nije nikad bio takav. Bili su slični, jer vidi ti ovdje. Hodaš i pjevaš, ali onda staneš i pjevaš. Jevo te! Šta je ovo? Rukfašta, maj! Sanela! Faruk, desilo se. Ti nisi normalna. U jednom danu spavaš sa dvojicom. I sa Damirom i sa Čombetom. Spava s Damirom? E sad nek ti Damir snima spot. Ma ko spava s Damirom? Ma kakav spot? Ma ja joj obećao spot, ali sada ne. Ma ljudi moji, ma ne spavam ja ni sa kakvim Damirom. Ma šta ne spavaš? Još si trudna ostala s njim. Ma ljudi moji, niti sam trudna, niti sam spavala s Damirom. Eto, ne spavaš ni sa Čombetom. Sa mnom je spavala, ja sam bio prisutan i mogu ti potvrditi. Joj, obećao mi spot, pa me malo pjesma ponijela. Čombet ti obećao? Jo, rekao mi da je glavni. Pa jesam glavni, samo mi Faruk mora odobriti da uzmem kameru. Šta? Pa ja moram i sve odobriti da uzmem i kameru da koristim montažu. Ja ti ni svjetlo ovdje ne smijem upaliti bez njega, a inače sam glavni. Ma jebem ti život, ovo je za popizdit. Dodaj mi tu čizmu. I bundicu! E, Vuzra, sam se kasnio. Što je ovo, Faruk? Almas, pa to ti je MTV Fall. Sin Damire, nema razloga da nas foliraš. Sve znamo. A šta znate? Znamo, brate, sve. Za tebe i Sanelu. Za mene i Sanelu? Kakve veze imamo ja i Sanela? Kakve veze?
Jesi pokvaren, ko mučak. Pa znamo, sve znamo, brat. O, šta? Šta znate? E to vidiš, to što se drećiš, znak je nervoze. Znamo da nije dobila. Šta nije dobila? A prvo je, izgleda, dobila. Onda nije dobila. Ja tebe ništa ne konta. Što ne kontaš? Halo! Jel ti razumiješ bosansko-hercegovački? Bolan, prisluškivali smo vas kad ste pričali u primačoj. Sanela ja, ono danas. Gdje je problem? Jezi mu navike, gdje je problem? Nije dobila, eto gdje je problem. Ma samo joj je kasnila, Bolan, javila mi malo prije da je dobila. Šta si rekao? Da je dobila? Ja. Sine, Damire, da te ljubi tvoj dedo. Znaš koliki mi je kamen pao sa srca. Mile mi majke, vas dvojica ćete od svega napraviti problem. Nemoj tako, sine, da nije dobila tita mi bilo mrtvih glava. O čemu ti, majke? Alma, se dobro veče. Dobro veče. Povod tvojeg gostovanja je tvoj novi spot. Možeš nam reći o čemu se tu radi? Pa radi se o mom novom spotu, sad si to rekao. Baš ti hvala. A po kuluarima se šuška, ne znam da li je to istina, da ću baš ja režirati tvoj novi spot. Naprotiv, nije istina. Naprotiv, znači ja ću ga režirati. Ne, neću ga režirati. Ja ću ga režirati. Nećeš ga režirati. Kako? Pa fino, moj uslov da radim s produkcijom Akord je bio da ti nemaš uopšte pristup ni snimanje ni montaže. Pa kako ću ga režirati ako ne mogu doći na snimanje? Pa nećeš ga režirati. Pa kako ću ga režirati ako ga neću režirati? Šta ste ti, Rukfaš, dogovorili? E, nećeš režirati moj spot, to je jasno. Čekaj. Palmase, pa može li barem montaža? Dragi gledaoci, mi moramo hitno da odjavimo ovu emisiju. Vidimo se ponovo u istom terminu, 3 sata ujutru. Almase, pa može li barem montaža? Evo samo da montiram. Almase! Pustite me da živim, samo vi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim, samo vi da preživim. Malo strasti i boli, život je da se boli. Dobotava, rabotava, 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 cizdimic, dobocum, bibuf.